Smatrajte ovo vašim domom i uživajte u njemu kao što mi uživamo u ovom domu tolike godine. Ove jeseni. Blago. Za sve vas koji volite dobre serije. Ove jeseni. Ne bojiš li se šta će svijet reći? Pa jako kaže da te volim, neće ništa slakat. Za sve vas koji želite napete zaplete. Gledanje sa predumišljajem. Naša veza je mrtva. Stani, imam osjećaj da nešto kriješ od mene. Za dobru zabavu. Najgledanije domaće. U stvari urgentna, u pitanju života ili smrt. Čija smrt? I najtraženije strane serije. O kojima će se pričati. Ove jeseni, samo na Kurir televiziji.